godinu I Lora može da unese sa zmijom unutra. Da plešeš. On opasno hoćeš. Ovo je drugi po redu srpski filmski festival u Čikagu. I ja mislim da se publika odazvala u prilično lepom broju. Večeras smo imali dva filma. Otvorili smo naš filmski festival sa filmom Kad ti tata kupi slona. Imali smo rediteljku filma ovde, našu gošću, Mariju Žižović. Evo sad ću kažem, Mađa, uzmi ovo kuće, nosi negdje. I sad kopam za lokaciju, jebiga. Oni odrediše tamo kvadrat I metar, cirkus ne može da plati kvadrat I metar, jer ne može toliko da zaradi. Cirkus ne prodaje kupus, ni lukas, ni krompir. Razumeš? I sad ja ne mogu dobiti plac u Subotici, decu, štaču, hajde da odradim u halu. Odem u halu I pričam to direktoru halu. Rekli ste da imate pone konjiće, morat ćete da date jednom pone konjiće. Za jedan plac. Čuje me sad. Da. Da bi bilo to sve u redu. Hajde daću vam poni konjića. Da im pokloniš poni konjića? Da, brate. Nazove on džinđiri minđiri tamo, jednu žensku. Doma mi dozvol, ne znam, simbolično smo nešto uplatili. I mi odradimo Suboticu. I sad, ja razmišljam da li da mu dam konjima, rekao ne dam ništa. Spakujem cirku s jednom. Što da im dam konjima? Ko su oni pička I materi? Da mi uzmu konje. Jer on potpredsednik vlade, Bog te bio. Što se tiče ideje da snimim ovaj film, sa cirkusom je uvek povezana neka magija I neko čudo, tako je bilo I sa mojom idejom da snimim ovaj film. Bila sam na filmskom festivalu na Paliću, koji se održava na otvorenom, znači pod vedrim nebom, I toga dana je padala neka kišica I klupe su bile mokre. Moja drugarica Ivana, sa kojom sam bila tamo, je videla reditelja Gorana Markovića I popričala je malo sa njim. I onda nam je on dao neke novine koje je imao kod sebe I mi smo ih podelili na tri dela. I svako od nas seo na njih. Posle filma ja sam te novine ponela sa sobom I kasnije sam ih onako ovlaš prelistala. I tu su uglavnom bili oglasi, a među njima je bio oglas da Cirkus Korona traži radnike. I pošto sam ja uvek žela da vidim kako izgleda život iza cirkuskih kulisa, ja sam odlučila da ih pozovem I da ih pitan da li bih mogla da snimim film o njima. I eto, tako mi je Goran Marković I ne znajući dao ideju da snimim ovaj film. Stanislavski je rekao da je cirkus najlepše mesto na zemlji, a oni imaju tu privilegiju da na tom mestu žive I da rade I da ga nose svuda sa sobom. I meni je drago da sam I ja imala tu privilegiju da tamo živim te tri nedelje. Porodica Sliva mi je rekla da neću moći da stvarno shvatim kakav je njihov život ako ne budem živela sa njima I ako budem bila recimo u nekom hotelu gde cirkus nastupa, tako da sam provela te prelepe tri nedelje sa njima I snimila film zahvaljujući tome što su oni takva jedna divna porodica koja živi za umetnost. Ja sam mogla da snimim film koji je za njim, oni prestali su vremenom da me primećuju I bili su prirodni, tako da gledaoci mi uvek kažu kako su imali osjećaj da su tamo, što ja smatram eto najvećom vrlinom. Ništa, nemoj ga danas nositi, ja ću mi napraviti. Ajde se, da se ja umijem I da idem. Velika mi je čast I drago mi je da sam ovde za ovaj lep događaj. Mislim da je ovo dosta značajno za naš narod, ne samo ovde, nego generalno I u Republici Srpskoj I u Srbiji, zato što je ovo neki most koji veziva I pokazuje jedan segment kulture naše za Amerikance I za naše ljude koji žive u Čikagu. Važno je da imaju taj uvid I da kažem na neki način da se upoznaju sa barem jednim malim segmentom naše kulture. Druga projekcija je bila film Kad ljubav zakasni. Sve nešto počinje na kad.
Takođe, glavna glumica iz filma nam je gost i ona je sa nama bila večeras, odgovarala na pitanja publike, naša Brankica Sebastijanović. Ovo je moj, u suštini, prvi film, iako je on počeo kao televizijska serija, zapravo mi smo snimali tu televizijsku seriju i onda su prosto producenti shvatili da imaju jako lep materijal i iz toga su montirali film koji je na kraju tako ispao kao jedan zaseban projekat i vrlo uspešno je prošao u Srbiji. Evo ti je naša varoš. Lepo je. Jesam. Jeste? Nisam. Ekipa je fantastična, reditelj Ivan Stefanović je stvarno fantastičan reditelj s kojim smo jako lepo sarađivali, imao je mnogo razumevanja za mene kao da kažem mladu glumicu koja je prva glavna uloga, tako da je nekako usvajao sve moje predloge i bio je potpuno otvoren za svaku vrstu razgovora na temu te uloge i dao mi je punu slobodu što je meni jako bitno bilo u tom trenutku, prosto da se osetim sigurno. Jesam li ja kriv? Niste. Mada, u stvari možda i jeste. Niste se interesovali da li ja vas volim. Kad žena pristane na brak, ja sam mislio da sebe mora poznavati toliko da osjeća može li makar živeti sa tim čovekom, ako ga i ne voli, to je bar logično. Ali vi ste mi uverili koliko su žene u stvari nelogične. Ja vas ne poznajem. Vi ste meni tuđi. Mislim da smo uspeli da napravimo, ako, eto da kažem, dobar film. Mislim da smo uspeli da ispričamo jednu jako lepu, ljubavnu, životnu priču koja je smeštena u 30. godine koja je nama sad trenutno iz, sa ovog aspekta daleka. Ali je vrlo lepa kao jedno podsjećanje na to vreme i na jedno vreme koje je negovalo, mogu da kažem, te vrednosti koje su suštinskog značaja, prosto nisu materijalne, nego su duševne. I tako malo nas podsjeti na te, na ta prosto neka vremena i na, malo nas opomene, da kažem, sa ove tačke gledišta. I meni je bilo izuzetno zadovoljstvo da radim upravo na takvoj jednoj priči. Pre tebe. Ja sam rekla Juli da ti ne kaže da sam ovde. Ja ubiću. A ti ne proveravaš da li sam ja u spavaći sobi? Izbjegavaš tu sobu? Meni prvi put da sam u Americi inače i drago mi je to što je sad baš bio ovo povod da dođem na jedan srpski festival koji se održava ovde. Još uvek nekako nisam uspela, tek sam doputovala, pa sad ću još malo da gledam, da sutra da malo vidim i grad. Drago mi je što postoji ovaj festival i nadam se da će još više da se razvije iz godine u godinu. Veoma mi je, nekako sam ponosna kad vidim da prosto ljudi podržavaju, da je ovako posećeno i drago mi je što sam deo i što imam čas da budem ovde. Nadam se da ćemo se vidjeti i sledeće godine i prosto da će to da bude jedna tradicija. Imamo i tako i sutra dve projekcije, dva filma. Prvi film je Put ka svetlosti, to je film koji je za odrasle i decu. Prvi put prikazujemo animirani film. To je prva projekcija. Druga projekcija je igrani film Top je bio vreo, koji je već osvojio neke nagrade na svim festivalima na kojima se pojavio, počev od Beograd Festa. Treću noć smo već rasprodali.
to je završna noć, zatvaranje festivala sa dve projekcije. Prvi film je dokumentarno igrani, Lauš, o našem glumcu Žarku Lauševiću, a drugi film je komedija koja osvaja Beograd i Srbiju munjevitom brzinom, Mali Budo. Festival je podržavala vlada Republike Srbije, naš konzulat, festival je podržalo naše ministarstvo za kulturu, kao i ministarstvo spoljnih poslova, odnosno uprava za dijasporu, za saradnju sa dijasporom i ljudima u regionu. Ja sam Vladimir Mulina i ja sam u organizacijom odboru ovog festivala, kao i prošle godine, pomažem Slavici. I ove godine je bilo prilično izazov da se organizuje, ljudi možda ovako, može se na prvi pogled čini da je jednostavno, ali mi ovo koje organizujemo imamo neke svoje redovne poslove i ovo radimo dosta volonterski i onda od svih tih pregovaranja sa bioskopom, traženja sponzora, reklamiranja, zaista stvarno ima dosta posla i mnogo je komplikovanije nego što vi sad možete vidjeti ovdje. Ali kad vidimo da dođe tako ljudi, onda nam sve zaboravimo na sve probleme. Da. Nadam se da će ovaj festival da nastavi svoj rad i da će svake godine da bude bogatiji što se tiče filmova. I jedva čekam da gledam ove filmove koji su baš ove godine sjajni predstavnici umetnosti i kinematografije srpske i sa jedne i sa druge strane Drine. Selektor naših filmova je bio upravo iz te uprave gospodin Aleksandar Vlajković, koji je jedan od inicijatora da se sve ovo održi i prošle i ove godine, mada je to bila moja želja već 8 godina, ali zahvaljujući gospodinu Aleksandru Vlajkoviću sve se ovo realizuje, jer on pregovara sa kućama, sa producentima i tako dalje. Veoma sam srećna što su me organizatori festivala pozvali. Gospodin Aleksandar Vlajković je video trailer moga filma na internetu, zamolio me je da pogleda film i jako mu je dopao i on je predložio gospođi Slavici Petrović, predložio je da me pozove i ja sam presrećna i velika mi je čast što sam ovde, posebno što je moj film večeras otvorio festival.